Ukoliko putujete sobstvenim automobilom, u Crnoj Gori vam od dokumenata ništa dodatno u odnosu na Srbiju nije potrebno. U većini zemalja, na primjer Grčkoj, za upravljanje motornim vozilom potrebna je međunarodna vozačka dozvola. Za međunarodnu vozačku dozvolu neophodno je uverenje, to je novina od 1. januara, potrebno je uverenje od MUP-a da dozvola nije pod zabranom. Ono košta u MUP-u 600 dinara. Potrebne su dve fotografije, dimenzije 35x45 i potrebna je naša vozačka dozvola i lična karta. Među obavezna dokumenta u Grčkoj spada i zeleni karton koji je potreban i u Bosni i Hercegovini. Zeleni karton ide prema polisi koju ima. To je produžetak polise koju imamo. Znači, ako imamo DDR, u DDR-u se vadi zeleni karton. Ako imamo Dunav, u Dunava. Ako imamo polisu AMS osiguranja, kod nas ovde može da se izvadi zeleni karton. On sa provizijom staje 2045 dinara. Ukoliko ne putujete sobstvenim automobilom, potrebna vam je dozvola za upravljanje tuđim, koja se dobija u Automoto Savezu Srbije i za nju je neophodno. Da vlasnik dođe sa ličnom kartom i saobraćajnom dozvolom i korisnik sa pasošem. I to je takođe gotovo za 5 minuta. Ovlašćenje staje u dinarima 1500 dinara, a međunarodna vozačka dozvola sa administrativnom taksom i provizijom staje 2785 dinara. Poput kultura ili običaja, i saobraćajni zakoni se razlikuju od zemlje do zemlje. Što tiče dodatne opreme, ono što traže Makedonci, eventualno Grci, tu treba imati jedan PP aparat, jedinicu ili dvojku, jer traže. Može da se prođe ako ne gledaju. Ako gledaju i nemate aparat, onda su kazne žestoke i daleko su veće kazne od onoga koliko staje taj aparat. I kazne za nepoštovanje ograničenja brzine su u Makedoniji i Grčkoj velike, a za slučaj kvara ili nezgode, Jovišević vozačima savjetuje da se učlane u Automoto Savez Srbije. Sa velikim članstvom koje staje 2000 dinara, a važi godinu dana, završavaju transport vozila i popravku eventualno vozila, neće ostati negde u Evropi nesnađeni i ako ostanu, koštaće ih 10 do 15 puta više nego da imaju ovo članstvo. I jedna zanimljivost u vezi sa saobraćajnom kontrolom u Grčkoj. Ukoliko ste vozač koji mora da nosi naočare za vid, saobraćajci traže da imate rezervne naočare, a ukoliko ih nemate, kazna je 20 evra.